Svakda treba rasuđivati o tome šta smo u svakom danu učinili dobro, a šta loše. 12. odnosno 25. januar po novom kalendaru. Sveta mučenica Tatjana. Svakda treba imati strah Božji i svakodnevno razmatrati i prosuđivati šta smo dobro, a šta loše učinili. I ono što je dobro, predavati zaboravu, da ne bismo pali u strast taštine, a zbog onoga što nije dobro, prolivati suze uz ispovest i napregnutu molitvu. Ovaj sud nad sobom vrši na ovakav način. Kada se završi dan i padne veče, počni da razgovaraš sa sobom i da sebe ispituješ. Kako si uz pomoć Božiju proveo današnji dan? Da nisi koga osudio? Da nisi koga naljutio svojom rečju? Da nisi koga sablaznio? Da nisi strasno pogledao nečije lice? Da nisi u nečemu bio neposlušan svome nadređenom i zapostavio svoje poslušanje? Da se nisi prognevio na nekoga? Da se nisi ostojeći na sabranju crkvenom svojim umom bavio nečim beskorisnim? Da nisi otežao lenjošću na bogosluženju? Da nisi zbog toga otišao iz crkve ili propustio pravilo? Ako bi se u pogledu svega ovoga i našao nevinim, što je pak nemoguće, zato što niko nije čist od skvrni, makar živeo samo jedan jedini dan, i još, neka se niko ne pohvali da je čista srca, priče 29. Čak i tada, setivši se toga, zavapi Bogu uz mnoge suze: Gospode, oprosti mi, jer sagreših rečju i delom u znanju i neznanju, jer sam u mnogome grešan, to i ne znajući. Prepodobni Simeon Novi Bogoslov,